Projekat EduNet dao alternativu i predloge kako uključiti mlade u različite društvene procese u lokalnoj zajednici, kroz koje mogu ravnopravno da učestvuju i budu aktivni članovi zajednice u kojoj žive. Motiv za rad na ovom projektu leži u činjenici da se kroz njegove aktivnosti uči o učešću, demokratskim principima, odgovornosti i gradi zajednice koja kreira i neguje ove vrednosti. Jako mi je drago da sam ovde sada u poljoprivrednoj školi, gde se ostvaruje konačno jedna ideja na kojoj smo zajednički radili već nekoliko godina, kroz uključi se pronađi rešenje. Takođe u ovaj projekat uključena i dostignuća mladi koji razvijaju preduzetničke ideje učeničkih kompanija, što je nešto vrlo važno i promovisati i podržavati, i kao Evropska prestonica kulture važno nam je da podržimo nešto što je dugoročno, dugotrajno održivo, a ne samo što je evo ovako samo da mladi posete, vide, diskutuju jedno vreme, nego nešto što će zaista ostati i posle njima. Projekat EduNet se bavio participacijom mladih kroz tri projektne celine. Uključi se i pronađe rešenje, School Escape, Novosadski volonterski servis. Što se tiče aktivnosti za ceo projekat u participativnom budžetu, aktivnosti su bile koncepirane na taj način, smo pozvali srednje škole iz Novog Sada da se prijave koje žele da učestvuju u tom procesu, pa su onda naši facilitatori išli u te škole, u tim školima razgovarali sa mladima, mladi su napravili timove, prezentovali ideje o tome kako žele da unaprede svoju školu, da li je to neki kabinet, da li hoće da naprave neki mural ili hoće da neku učionicu specijalizovanu, nešto urade u dvorištu, apsolutno njihove ideje. Te ideje su onda išle na glasanje, svi škole su glasali, pobednička ideja bila ona koja je dobila najviše glasova, a onda smo mi iz budžeta odvajali sredstva da se te ideje realizuju. Taj program realizujemo 4 godine unazad i imaćete priliku danas na prezentaciji da čujete kakve su sve to različite ideje pobedile. U okviru događaja, pored prezentacije rezultate projekta, zvanično otvorena učenička kompanija Escape Room. Radili smo 3 meseca. Prvo smo radili na realizaciji i osmišljavanju same ideje i koncepta Escape Rooma, koji će zadaci biti i na način na koji ćemo zapravo da implementiramo, i onda smo krenuli zapravo sa opremanjem, iscrtavanjem i kupovinom svog materijala koji nam je potreban da bi sad imali finalni produkt, odnosno da bi imali funkcionalni Escape Room. Kroz angažovanje na EduNet projektu mladi dobijaju priliku da svojom kreativnošću i inovativnošću kreiraju održivu lokalnu zajednicu po njihovoj meri i aktivno učestvuju u njoj.